Srpska napredna stranka u okviru predizborne kampanje vršila je besplatne lekarske preglede u prilikama. Sjedite da vam izmerim pritisak. Jer treba, ja sam radim na poljoprivredi, jer radio sam u malinama, pobio sam kolje, ne moglo mi je se umalo, nisam pao, došao sam na pregled. Sjedite da vam izmerimo pritisak, pa ću to sad opet pravo sve. Pritisak vam je malo povišen, malo ste se zamorili dok ste radili, ili ono sunce, a sad opet ću sada da vas pregleda, skinite se da vas podajete pravo disati. Mi smo organizovali preglede po mesnim kancelarijama, po selima, krenut ćemo po svim selima, danas nam je prva u prilikama, sa željom i u cilju da oživimo seoske ambulante. Imamo dosta naših mladih lekara na birovu i mislim da bi svako radno mjesto mnogo značilo, znači za te ljude koji su završili svoje fakultete, koji čekaju da se zaposle, a i našim meštanima koji su udaljeni čak i po 30 km od centra grada i koji kojima je baš problem da dođu do grada kod lekara na pregled i mnogo bi im značilo da blizu svojih kuća mogu da provere svoje zdravlje. Danas smo zadovoljni sa odzivom građana prilika. Ljudi koji su došli zadovoljni su, iznenađeni su, ujedno i oduševljeni sa našom akcijom. Danas, znači, preglede koje smo obavljali, merili smo pritisak građanima kao i, znači, preglede srca i pluća. Što se tiče pritiska, građanima su u suštini pritisak povišen, vrednosti, znači, tako da treba da se javljaju, znači, kod svojih lekara, tako da bi dobrodošlo da svaka ambulanta bude otvorena i da ti građani mogu odmah da, znači, pregled izvrše u najbližoj ambulanti, a ne da putuju, znači, u Ivanjicu. Savet naš za zdravstvo, znači, to je jedan mlađi savet što se tiče Srpske napredne stranke. Imamo dosta lekara, znači imamo i pedijatara i lekara opšte prakse i lekara medicine rada i fizijatrije, tako da mislim da, da ćemo krenuti i po školama seoski, malo preglede i dece i kičme, jer kada deca krenu u školu i taj pregled za polazak u školu nekada bude isuviše kasno, da se obrati pažnja na probleme i deformitete kičme koji su u zadnje vreme učestali kod dece, pogotovo na teritoriji Ivanjičke opštine.